otišla si u... Devojačke slave. Devojačke slave, da. Otišla si u Atinu. Kako je bilo tamo, kako odnosilo to? Ja, znači kako sad smo, pošto malo manje ima obaveza nego što je bio novembar i decembar, bilo je... Po 7 dana se radilo u nedelji, sad sam ono smanjila nastup i 2 puta nedelju radim, što meni svakako odgovara. Svaki ponedjeljak sad idem u Atinu sa Ketikom Marka i veruj mi da mi je to tako olakšanje, da mi je prelepo. Pravi trenutak sada da možemo da budemo onako kako smo nekada bili pre. Da li možeš da zamisliš sebe da živiš tamo, da se preseliš? Naravno da mogu, naravno, ali ja moram onda svaki vikend da se vraćam ponovo u Beograd i da... I da nastupam, to je malo teže, pogotovo maltretiranje za dete, naravno. Mislim, i ovako je, dođeš 2 sata ranije na aerodrom, 2 sata avion, pa dok stigneš u stan, tako da... I to je maltretiranje, ali ovo već svaki ponedjeljak i petak nazad, pa opet ponedjeljak, već bi bilo previše. A propos svega toga, koliko si organizovana generalno u životu? Previše, veruj mi, previše, iako sam trenutno sama i... Neko Marko i ja smo navikli od početka da se ne razdvajamo i od kad sam se porodila, on je uvek tu meni prva pomoć, naravno, ali sad sam prosto sama i kad mi treba pomoć moram zovem dadilju ili moj roditelj ili njegove roditelji, naravno uvek priskaču pomoć, naravno, ali nije više to kao pre. Ipak mnogo fali, ne samo za pomoći, nego prosto meni jako fali. Mnogo se kaže pisalo o zdravstvenom stanju, kako se sad izlaš, super, jesi li... Pravo ti kažem, pre 2 nedelje sam baš bila katastrofa i završila sam i u bolnici i početak u bole pluća. Baš su bile neke ozbiljne stvari posle Londona kad sam se vratila. Za sada je sve kako treba, ali nadam se da se više neće ponavljati takve stvari. Na letu zapravo bila duetska pesma sa... Tako je, tako je, tako je. I sad sa Ognjenom Amičićem. Da. Kako ste došli ponovno da... Pa znaš kako, Ognjen i ja su izbacili prvu pesmu Vino po vino, stvarno veliki bum napravila ta pesma i opet me pozvao, ajmo ponovno da uradimo, rekao, naravno. I pustio mi je pesmu, isti čovjek koji su mi prepevali Vino po vino, isti, samo nova pesma. I Ognjen ovako sedi 5 minuta, napisao ovako tekst, ja kažu, to, ajde, mi smo snimali bukvalno 10 minuta u studiju, tako da nisam očekivala da će se toliko dobro zavrteti i da će dobro da prođe i drago mi, jer nekako sad smo dokazali da smo mogli nijasar o tandem što se tiče pevanja. A kada smo mogli da očekamo neki ženski duet i koja bi to pevačica bila po tvom izboru? Apsolutno, moja kuma Andrana Čekić, mi već 2 godine tražimo duet koji ne možemo da nađemo. Ja se nadam da ćemo naći odgovarajuću pesmu za nas. Ali trenutno sam radim na albumu i snimala sam 4 pesme, čekam još 4 pesme, spot treba da stijem sledeće nedelje. Svaki dan dobijam mnogo poruka od svoje publike i fanova, kada će album? Album sam planirala u maju, mnogo je to kasno. Dugo nisam izbacila nešto i mislim, odlučila sam se da za manje od mesec dana izlazi prva pesma s albuma. Pa nije za subotu, pre će biti. Između dan zaljubljenih. A kako će da bude zapravo ta pesma? Jako brzo je ono što je moja publika navikla od mene, to jest moje žene, osvetnička za muškarce. Na koji način si birala te 4 što se snimila? Pa mislim da su one birale mene. Nekako, ljudi koji su me pozvali, to je Radra Kazov i Marko Drežek, koji su radili 4 pesme, oni su to napravili, videli mene u tim pesama, tako da, kad sam ja čula, znala sam da je to, tako da, eto, vidjet ćemo, uskoro izlazi. I bit će to top. Mnogo smo o svom izgledu, koliko ti negdje vremena oduzima to spremanje? Jo, ja moram... I da je skupo, izgleda bogato, ajde. Pa, prvo ti kažem, finirala sam se u 7 popone koji Peđa Božića, nadam se da mi nije pala kosa i da je sve okej, ali, pa znaš kako, mi smo žene, pevačice, mi se spremamo po nekoliko sati, to je valjda normalno, ali nije me smorilo i dalje, znaš? I dalje provedem nekoliko sati u spremanju i pravo na nastup idem. A šta te smorilo u životu, Krina? Nije te smorilo to spremanje, a šta je nastup? Šta me smorilo? Smorilo me jako izlazi, ne izlazim nigde, pogotovo što imam dete i prosto ne izlazim i sve, meni su izlazi trenutno moji nastupi. To me smorilo i pa ne znam, da se smeša.
Šali se. Ja bih se osvrnula opet na to da kažem fizički izgled, to jest na frizuru recimo. Sad se vratio trend taj paš i ti ga trenutno imaš na sebi. Pa ako se sećate, ja sam se ošišala 2017. godine na paš. Ali da, i za album moj prvena za 2018. godine, ta sam već nosila paš i vratila kosu dugu i sve to i ponovo sam se ošišala. To je naravno želja mog frizera Peđe Božića. I nije pogrešio tome. A šta ti više voliš, dužu kosu ili kraću? Dovde. Dovde. Dovde.